Ljudi, kada toliko nešto hoćete, ona je odozgo vam to i pošalje. Ali ja sam sigurna u to. I eto, ja imam 41 godinu, meni da sad mi se desi beba. Ko bi rekao, ja sam završila s pelenama i deca su mi velika, ali eto, desilo se da ja dobijem brata kad je moja mama imala 40 i evo, gledam njihov odnos sad i to je nešto najlepše što se desilo zapravo jer moja mama sad nije sama, ima njega. Tata je otišao.